kaufen. speći, ali ja sam onda nama napraviti, a tebi ovog speći, može? Okay. Dogovoreno. Ah, das geht. Zählt oben die Zeit, ja. Ja, ich sehe. Možeš tu speći pa ću onda probati malo. Schon ein bisschen lange, oder? Ona tjestenina, skušli da to je nešto savršeno. Spageti one. Špageti s ovim, to ti je savršeno čino. A ja ću te ovog speći, može? Tako da imaš i pečenu ribicu. Dogovoreno. Ja sam stavila tak ideš sad gore. Ja idem gore. Stavila vodu za kavu pa daj onda dečkima. Hoću. Kak šta je, ja što mi krave? Ja ćeš isto probati, to je jako fino. Di su mi Čišćenja. Ovaj je vidiš malo premalo. samo veliko. Ali ima ovaj tvoja jašta. Ima sigurno. Velika. Sigurno. Kako je? Oh, der ist wohl gerade voll diep. Evo ga. Evo Nado, još mi odreži ovoga mi odredi. Ali dobro, ja s ovim idem unutra, idem ja raditi. Dobro, ja onda idem van pa ću ti ja pomoć. Ja ću njemu pomoći i prati ovo. Erik, zur Seite. Đurđe, mogu se ja tu sjesti u stolac, ili? Ne mogu. Đurđe, mogu ja tu sjesti? Sad nek se sjedni ovaj, Mato, Ja. Matoš, sit down please and Nek se osjeti. nek se on sjedne jer puno je lakše raditi kad se sjedi. Ja tako idem gore. Da. A ja ću prati ove vidim da mi evo ti da. Daj da malo me odrežiš. Budem, bez Samo malo. Ich mach 2 Minuten, noch 10 Sekunden. Kannst du dann nochmal, wenn ich ihn ausnehme, oder? Ej, ich sit Oder soll ich den noch länger machen? and you. Okay. I'm not so fast. Tak.